Poštovani gledatelji Mir televizije, eselamu alejkum i dobrodošli u još jedno izdanje naše emisije Sohbeti. Ja sam pošao u džamiju u Prirug, morat ću proći pored te kuće i molio sam Boga da ga ne vidim. Ne zato što, nego zaboravio sam kako se to kaže, pa ću pogrešno reći. I vidim ja pored te kuće, najređem u Trnju, bila ograda, Trnji, krčio taj čovjek, ona Trnji, živa ograda. I vidim tamo se miče ona ograda. Boga mi ima neko, prođem, rekao, pomože Bog, a on razgriče ono ostrugu i kaže, Bog ti pomogu. I ja da što prije pobignem, da mi više ništa ne pita, i da imam korak, da koračim, on kaže, a čiji si ti? I ja kažem, čiji sam. Kaže, e, kaže, sine, kad si tako dobar, poselami ti svog djeda. Tako je bilo. I ja sam morao svaku riječ zapamtiti. Završio sam ja džumu, vratio se kući i prvo što me djed pitao, jeste to, jesi li ga vidio? I kažem da jesam, jesi li rekao kako sam ja rekao? I ja jesam, kaže ponovio. I ja sam morao ponoviti kako sam rekao, da nisam pogrešno i tako. Kaže on meni, a šta ti je rekao? Rekao, poselamio te. E, kaže, vidi sjene, to su dobri ljudi. Poštovani gledatelji Mir televizije, eselamu alejkum i dobrodošli u još jedno izdanje naše emisije Sohbeti.